Pa ne, zato što Srbija je vojno neutralna već dugi niz godina. Ne pripadamo ni jednom od ova dva, da kažem, značajna bloka, niti Ruskoj federaciji, niti pripadamo NATO-u. Ne vidim razlog zašto bi sada bila neodrživa. Ne znam šta se to promenilo, da kažem, da bi sada bila neodrživa.